Velika mi je čast i zadovoljstvo da sam u timu komunalca koji se pre svega profesionalno i nesebično svakodnevno bori za izgled našeg grada, za zaštitu životne sredine, za čistoću i lepši izgled i za poboljšanje uopšte života u našoj sredini. Kao što i sami imate prilike da vidite svakodnevno, da se komunala zaista nalazi u mnogim oblastima. Ja sam vrlo sretna zbog toga. Očigledno, tim funkcioniše onako kako je za primer, ne samo nama, nego i mnogima, nama sličnim, pa i šire. Prezadovoljna sam u suštini svime ono što koliki maksimum pružamo da nam bude još bolje. Ima još puno toga da se radi. Dobro se slažemo sa raznim institucijama, sa građanstvom i ja mislim da je to sasvim jedno pozitivno i primereno ponašanje s naše strane. Vrata su komunalca otvorena svim koji su zainteresovani da zajedničkim snagama još nešto uspemo u našem gradu da obnovimo, da sredimo, da negujemo i da čuvamo. U svakom slučaju, ja sam vam zahvalna za vreme koje ste odvojili. Mi smo i onako vrlo često u kontaktu za svaku novinu koja se dogodi s naše strane, vi ste obavešteni, građani imaju prilike da se i lično uvere i preko vaših medija. Zahvaljujem se što ste došli i želim i ovom prilikom da svojoj ekipi i komunalcu i ljudima u gradu i vama svima poželim puno uspjeha, dobre saradnje i obostrano zadovoljstvo.